I pored smo ljudi danas, kao što možete vidite, snimamo novi klip, inače pričat ću o sa Johnny Riverku. Samo da vam kažem, pre početka klipa, vi da smo želite giveaway-eve, samo ako možete napišite mi šta bi vi to želeli da bude na giveaway-u i onda ćemo da ih radimo, znači da hoćete Minecraft akauntove, bilo šta za LOL, bilo šta za Clash Royale, tako nešto. Izvinite što ovaj klip izlazi u četvrtak, trebao bi ti izađe u sredu, ali jebi ga. Inače ljudi, voleo bi ako možete da ostavite taj like na ovu epizodu, jedan subscribe, značilo bi mi. Inače, hajmo odmah da se bacimo na video, pričat ćemo sa Johnny Riverku. Kao što znate, 98% će da izađe rework za Sejuani. Zašto? Zato što je izašao rework, treba u mid sezoni da izađe rework za sve tankove. Riot u tom reworku želi da napravi sve tankove da imaju različit malo skill, to je da im promeni neke magije i naravno da im smanji malo damage. Sad, kako mislim da im smanji damage? Jeste zato što, na primjer, evo, tipičan primjer je Sejuani, može da se igra AP i da ima totalno mnogo jak damage i to onda dosta može da smara protivnike ako igrate tanka koji ima damage. Tako da verujem da će to smanjiti i da će jednostavno da napravi nekako da ona može lakše da inicira fajtove, to jest da svom timu pomogne da uđe u fajtove pored njenog ultija. E sada, što još mislim što se tiče njenog ultija, jeste da će da smanje AP reš i AP reš, da će da nerfuju njen ulti, samo ćemo tako reći. Ja smatram da će nerfovati njen ulti i da će ostale magije da ju poboljšaju, naprave boljim. Nadam se da će magiju E da će da je promene i eventualno W. Čak i Q bi mogli nekako da buffuju, na primjer kada se onako dešuje da tim dobije movement speed, da bi mogla da unese tim u fight, ili kad baci ulti da tim dobije movement speed ili tako nešto slično, ako me razumete. Zato što mislim da bi to dosta pomoglo njenom kitu i da bi onda bila dosta brža. Inače ljudi, šta mi se desilo, sad ću vam ispričati jednu anegdotu, zato i pokušavam ovaj klip brzo da završim. Bukvalno sam snimio ovaj klip koji je trebao 5 minuta i baš sam onako detaljno pričao i slučajno sam ga obrisao, to sam tek posle video i baš sam se onako iznervirao, ali nema veze, potrudit ćemo se da ovo sad sve lepo snimimo i tako dalje. Inače ljudi, još jedna stvar, ukoliko možete subscribe-ite kanal od mog druga, bit će vam verovatno u opisu videa, ako ne, eto, nema veze. I još jedna stvar, verovatno ćemo uspeti da izbacim klip u subotu i još jedan onda u nedelju, to ću napisati u komentaru tako da možete da pogledate. Hajmo onda još da se bacimo malo na Sejuaninom reworku, zanima me šta vi mislite. Ja mislim da će nerfovati ulti definitivno zato što se ona konkretno samo bazira na tom ulti i on je najjači u njenom celom kitu, jer da ste nekad rekli ajmo team fight da nema Sejuani ulti nikad, tako da mislim da će to malo da porade da možete eventualno nešto bolje da uradite bez njenog ultija. I eto ljudi, u suštini bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se vam se svidio, ukoliko vam se svidio ostavite taj like, ukoliko nije ostavite taj dislike, eto meni znači svaki video vaše podrške, naravno ako možemo preko tih 100 lajkova značilo bi mi i možemo da dobijemo koji subscribe da stignu tih 3800 suba, pa polako do 4000. Tako da, eto ljudi, vidimo se u sledećem klipu, ako vam se vidio ovaj klip, ostavite jedan like, ako nije, rekao sam već, tako da, vidimo se, ćao.